Kada je u pitanju sigurnost najbližih, informacija gde se nalaze u svakom trenutku znači mir. A mir u praksi znači sigurnost. U narednih nekoliko minuta pokazat ću vam uživo najprodavanije i najtraženije GPS lokatore za ljude. Kako izgledaju, čemu služe i kako da izaberete onaj koji vam zaista treba. Kako biste lakše izabrali pravi uređaj, možete koristiti filtere i opciju upoređivanja proizvoda, a na ovoj stranici imate i posebne video snimke koji vam korak po korak pokazuju kako da koristite filtere i kako da uporedite više proizvoda po želji, na najefikasniji način. GPS lokatori za ljude omogućavaju vam praćenje kretanja ljudi i dodatnu sigurnost, uz mogućnost da u svakom trenutku vidite gde se osoba nalazi. Sve informacije pratite uživo, direktno na telefonu putem mobilne aplikacije. U praksi najčešće preporučujemo modele koji su se već pokazali kao najpouzdaniji i koji su ujedno i najtraženiji i najprodavaniji. GPS lokator T800, kompaktan i praktičan za svakodnevno nošenje, uz mogućnost prisluškivanja i zamenjivu bateriju za veću fleksibilnost. Dečiji GPS sat KID 10, idealan za sigurnost dece i starijih, omogućava brzo dobijanje lokacije, dvosmernu komunikaciju i SOS dugme za hitne situacije. U praksi najčešće se koriste za sigurnost dece, starijih osoba ili nadzor zaposlenih na terenu. Na primjer, kada želite da znate gde se dete nalazi tokom dana, ali imate uvid u kretanje starije osobe i mogućnost brze reakcije u hitnim situacijama, ili da pratite kretanje zaposlenih i imate bolju kontrolu nad organizacijom posla. Bez obzira na situaciju, omogućava dodatni nivo sigurnosti i kontrolu bez potrebe za stalnim kontaktiranjem osobe. Zahvaljujući kompaktnim dimenzijama, uređaj se može diskretno nositi bez privlačenja pažnje. Najčešće se nosi u rancu, torbi, džepu ili odeći. Na taj način lokator je uvek uz osobu i bez potrebe za dodatnim podešavanjima ili komplikacijama. GPS lokatori za ljude omogućavaju praćenje u realnom vremenu i pregled istorije kretanja. U svakom trenutku vidite gde se osoba nalazi i kako se kretala tokom dana. Možete definisati bezbedne zone i dobiti obaveštenje ako osoba napusti određeno područje. U slučaju potrebe, SOS dugme omogućava brzo slanje obaveštenja i poziv u hitnim situacijama. Zahvaljujući ovim funkcijama, uvek imate pravovremenu informaciju i mogućnost brze reakcije. GPS lokator koristi satelitski signal za određivanje tačne lokacije. Zatim te podatke putem mobilne mreže šalje u aplikaciju na vašem telefonu. Kada je uređaj uključen, lokacija se automatski ažurira tako da u svakom trenutku možete vidjeti gde se osoba nalazi. Sve funkcije dostupne su direktno u aplikaciji, pregledno i jednostavno za korišćenje. Jedna od najvažnijih stvari kod GPS lokatora za ljude je način nošenja i postavljanja. Uređaj treba da bude diskretno postavljen, ali i da ima dobar signal kako bi praćenje bilo pouzdano. Najčešće se nosi u ličnim predmetima koji se svakodnevno koriste i ne privlače pažnju. To mogu biti ranac, torba, džep ili unutrašnji deo odeće. Važno je da lokator bude u nečemu što se ne zaboravlja i što osoba uvek nosi sa sobom. Kod starijih osoba fokus je na praktičnosti i dostupnosti, da uređaj bude lako dostupan i jednostavan za korišćenje. Posebno praktično rešenje su GPS satovi koji kombinuju praćenje lokacije i jednostavno korišćenje u jednom uređaju. Najvažnije je da uređaj bude uvek uz osobu i da ima stabilan signal. Pri izboru GPS lokatora za ljude obratite pažnju na nekoliko ključnih stvari. Veličina i težina. Uređaj treba da bude što manji i lakši, kako bi se lako nosio bez privlačenja pažnje. Trajanje baterije, posebno ako se koristi svakodnevno bez čestog punjenja. Jednostavnost korišćenja, brzo uključivanje i laka kontrola putem mobilne aplikacije. SOS dugme omogućava brzo slanje obaveštenja u hitnim situacijama. Geofence funkcija, obaveštenje kada osoba napusti definisanu zonu. Kada biramo GPS lokatore za ljude u SpyTech ponudi, fokus nije samo na tome da uređaj radi, fokus je na praktičnosti, pouzdanosti i jednostavnom korišćenju u realnim situacijama. To znači da uređaj mora biti diskretan, lak za nošenje i imati stabilan rad bez komplikacija.
i najvažnije, da vam zaista pruži sigurnost i mogućnost brze reakcije kada je to potrebno. Zato u ponudi nemamo bilo šta, već samo modele koji su provereni u praksi. Bez obzira da li želite dodatnu sigurnost za dete, stariju osobu ili kontrolu nad kretanjem zaposlenih, ključ je da izaberete GPS lokator koji odgovara vašoj situaciji. U SpyTechu ne nudimo samo uređaje, već i konkretan savet kako da izaberete pravo rešenje. Na osnovu vaše situacije pomažemo vam da izaberete model koji zaista ima smisla i izbegnete pogrešan izbor. Jer u praksi razlika nije samo u uređaju, već u tome da li ste izabrali ono što vam zaista treba. Pogledajte našu ponudu i izaberite GPS lokator za ljude koji odgovara vašim potrebama. Ako niste sigurni šta vam je potrebno, tu smo da vam pomognemo.